Dnevni red sednice Centralne otadžbinske uprave Srpske radikalne stranke prisutnim članovima saopštio je predsednik stranke profesor dr. Vojislav Šešelj. Otvaram 9. sednicu Centralne otadžbinske uprave Srpske radikalne stranke i predlažem sledeći dnevni red. Kadrovska pitanja, predlog odluke o osvajanju finansijskog izveštaja za 2017. godinu i aktuelna politička pitanja. Da li ima predloga za izmene i dopune dnevnog reda? Nema. Da li se prihvata dnevni red? Ko je za? Jednoglasno. Na sednici su izabrani novi članovi centralne uprave. Dosadašnji predsednik izvršnog odbora stranke, Vjerica Radeta, izabrana je za potpredsednika Srpske radikalne stranke, dok je na funkciju predsednika izvršnog odbora izabran Miroljub Ignjatović, dosadašnji glavni sekretar izvršnog odbora. Na sednici je takođe usvojen i finansijski izveštaj za 2017. godinu. E, da glasamo o finansijskom izveštaju. Da li se neko javlja za reč o finansijskom izveštaju? Niko. Ko je za? Ima li neko protiv? Jednoglasno. Pored ove i ostale odluke na sednici Centralne otadžbinske uprave Srpske radikalne stranke su donete jednoglasno. U drugom delu sednice je izvršena analiza aktuelne političke situacije u državi i dogovorene su smernice za dalje političko delovanje srpskih radikala.